Pozdrav svima, radimo podudarnost trouglova. Dakle, imamo jednu ovde nacrtanu sliku na kojoj nam je dato da je ugao 1 jednak uglu 2, da je MC jednako MD, dakle MC je ovaj deo ovde, MD ovaj deo ovde. Treba da dokažemo da je CN, dakle ovaj drugi deo stranice MN, jednak sa DL. Dakle, ovo je pod znakom pitanja. Dokazat ćemo da su, pa možemo da kažemo, ove dve duži stranice ili stranice nekih trouglova jednake uz pomoć podudarnosti trougla. Podudarnost se dokazuje na osnovu 4 stava. Dakle, možemo da imamo stranica, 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 zatim stranica, ugao, stranica. Treći stav bi bio ugao, stranica, ugao i četvrta stranica, stranica, ugao. Dakle, baš u ovom redosledu u kom je i zapisano. Ovdje imamo da je ugao 1 jednak uglu 2. Ugao 1 je ugao u trouglu CNE, a ugao 2 u trouglu DLE. Ali s obzirom da mi, ako posmatramo ova dva trougla, možemo samo da odredimo da imaju ta dva ugla jednaka i da imaju ovde dva ova unakrsna ugla jednaka. Dakle, imali bi samo dva podatka. Nama za podudarnost treba najmanje 3. Dakle, mi ovde nemamo ni jednu stranicu da je jednaka. Dakle, ne možemo da tvrdimo, tako da ne smemo da posmatramo ta dva trougla, jer na osnovu toga ne možemo ništa da dokažemo. Ali ukoliko je ugao 1 jednak uglu 2, a posmatrajući ovo, to su unutrašnji uglovi ova dva trougla, onda će i ovaj ovde ugao, obeležit ću ga sa 3, biti jednak ovom uglu ovde, koju ću obeležiti sa 4. Dakle, zašto su i ta dva ugla jednaka? Pa zato što su to odgovarajući spoljašnji uglovi datim uglovima. Dakle, ukoliko su jednaki unutrašnji, onda će naravno biti jednaki i njihovi odgovarajući spoljašnji uglovi. Pa ćemo ovde staviti u zagradi odgovarajući spoljašnji uglovi. Ili možete zapisati odgovarajući uporedni uglovi, s obzirom da je njihov zbir 180 stepeni. Kako god, važno je da napišete kako ste to zaključili. Posmatrat ćemo trouglove, ajmo da vidimo, uzet ćemo ova dva velika trouglova. Ova stranica koja se traži, CN i DL, je deo ove stranice velikog trougla MN, a ovdje imamo deo stranice ML. Pošto su ova dva dela jednaka, ukoliko su cele dužine jednake, onda je logično da su i ova druga dva dela jednaka. Pa ćemo krenuti tim putem i to ćemo dokazati. Dakle, posmatrat ćemo ova dva velika trougla MDN i trougao MCL. Ajmo da vidimo šta imamo isto u ta dva trougla. Dakle, prvo smo rekli za ova dva ugla, pa ćemo to i zapisati. Ugao 4 možemo drugačije zapisati kao MDN i on je jednak uglu 3, a to je ugao MCL. Dakle, rekli smo da su to odgovarajući spoljašnji uglovi već datim uglovima. To će biti prvi podatak. Drugi podatak nam je isto dat, a to su ove dve stranice. MC i MD su stranice ova dva trougla. MD je stranica trougla MDN, a MC je stranica trougla MCL. Dakle, već imamo dva podatka, tražimo treći. Posmatrajući ova dva trougla, vidimo da se ona preklapaju bukvalno i možemo da uočimo odmah da oni imaju jedan zajednički ugao. Ovaj ugao kod temena M pripada i jednom i drugom trouglu. Dakle, zapisat ćemo da je ugao kod temena M zajednički ugao. I mi već imamo tri podatka. Mi smo ovde stavili redosled ugao stranica ugao, samo da proverimo da li je baš to taj redosled na slici. Dakle, imamo ugao ovde, pa imamo ovu stranicu,
pa imamo ovaj ugao. Dakle, poklapa se, to jeste stav ugao, stranica, ugao. Napisat ćemo ovako, sledi po stavu usu da je trougao MDN podudaran trouglu MCL. I odavde sledi da ukoliko su oni podudarni, da su i njihove stranice jednake. Već sam rekla da nam odgovara ova stranica MN i ML, pa ćemo te dve stranice i zapisati. MN je jednako sa ML. E sad, samo da dokažemo i da je CN jednako DL. Pa s obzirom da je MN jednako sa ML i da su ova dva dela te stranice, odnosno to je deo MC jednak sa MD, na osnovu ova dva podatka sledi i da je CN jednako sa DL. I ovim smo dokazali da su ove dve duži jednake.